Dobar dan svima! Danas pripremamo fantastičan sok od kajsije. Ovo je sirup koji se rastvara u vodi i može zaista dugo da stoji, a ukus mu je zaista izuzetan. Za ovaj sirup operemo kajsije, očistimo od koštica i stavimo u blender. Sipamo zatim 1 čašu vode i izblendamo. Idemo kroz cediljku. Procedimo još jednom kroz cediljku kad sipamo u šerpu u kojoj ćemo kuvati sok. Dodamo zatim pola litra vode, otprilike 2 litra tečnosti, da sirup ne bi bio previše gust. Na svaki litar tečnosti dodamo po 1 kg šećera. Mešamo to dobro i stavimo na vatru da se kuva dok ne provri. Kad sok provri, openimo ga i zatim sipamo vruć sok u zagrejane flaše. Odmah zatvorimo zatvaračem koji treba da bude metalan i ostavimo da se sok ohladi. Uživajte u ukusnom soku. Hvala što ste gledali ovaj video. Doviđenja i prijatan dan vam želim.